Bon bah toi, tu dis demain, comment ça va? Ça va? Ouais, tiens. On a un yabbe la nasse. Cool. Non, ecco, quand on est manier, non, c'est que c'est un cazzo, comme un beau goût, c'est un cazzo. Ah. Nemaš ti pome da trčiš, moja Manić. Nema, trčiš, ali ću da vas pridržim ako malo za tijek. Ako malo krene tamo na više jela, ali mislim da... Reći samo na redi. Kaka će ti sa se, slikati tako. Tu je tebe dizao, na taj brig, tu si imao one turbulencije, znaš? Pa da izbjegnemo njega, nema pa to. To je slijetanje. Na noge meko, fino. To je to. To je to. To je bilo slijetanje. Bravo.